Pratite emisiju 15 minuta. Ako vam kažem Staša Nikolić, to ime vam verovatno ne govori mnogo toga. Ali ako ostanete do kraja ove emisije, shvatit ćete da se radi o devojci za čije ime će svetska glumačka scena tek čuti. Iz Niša je, kao najbolja diplomirala na fakultetu dramskih umetnosti, govori 4 jezika, svira klavir, a njen glumački talenat doveo je do glavne uloge u jednom američkom horror filmu, čije se pojedine scene snimaju i ovde u Nišu. Dobar dan, Staša, i dobrodošla u studiju Južnih vesti. Ćao. Evo, za početak pretpostavljam da se publika odmah u startu pita o kakvom filmu i o kakvoj ulozi je reč, pa kaži nam nešto više o tome. Tako je. Dakle, to je poznata franšiza koja se radila 90-ih u Americi. I tada su glumci svi uglavnom bili iz Amerike. Reditelj je Ted Nicolau, koji je napisao 5. deo tog filma Subspecies i odlučio se umjesto za Rumuniju za Srbiju. Na našu sreću, i onda je tražio Ariel, to je glavna ženska uloga. Glavnu mušku ulogu igra Anders Hove. On je inače danski glumac koji je radio dosta u Hollywoodu i u Americi. Veliku ulogu također igraju Amerikanci Kevin Spirtas i Denise Duff, koji su zaista čarobni i jako mi je drago da sam imao prilike da ih upoznam i da radim sa njima. A tu su i neki naši glumci koji su također dobili neke važne uloge. Jedna od njih je i moja drugarica Olivera Peruničić, koja živi i radi u Americi, ali je Srpkinja. Također imamo i jednu devojku iz Moskve, Juliju Ground, sad pošto su toliko stranih imena, sad da ne pogrešim neko ime, tako da produkcija je Full Moon Features zvanično će biti na portalu Amazon Prime film. Kad bude i kako je došlo do te uloge? Do ove uloge je došlo tako što je to bio otvoreni casting koji je imao nekoliko krugova. Da, također da pomenem i Petar Arsić isto igra značajnu ulogu u filmu, također je dobar moj kolega. I bio je regionalni casting gde su došli svi, tako da eto i ta devojka iz Moskve se našla u podeli filma i imali smo nekoliko krugova, isprobavali sa raznim partnerima. Ja sam poslednjeg dana probala sa skoro svim momcima koji su ušli u taj poslednji krug i onda smo nekako odabrani. I kako ti se čini scenario? Jel možemo da kažemo otprilike o čemu se radi u tom petom nastavku? Pa da, peti nastavak čini mi se da se razlikuje od prethodnih, zato što su prethodni dosta horror filmovi. Ovaj je nekako mešavina. Ima dramsku priču i ti vampiri koji mi postajemo, sada kada su američke vesti objavile mogu i ja da pričam o tome, ti vampiri koje mi igramo imaju i emociju i dosta su ljudski, tako da nije baš kako mi zamišljamo klasičan horor, ali ima dosta elemenata naučne fantastike, horora, trilera, drame, tako da je baš uzbudljivo. Evo, u najavi sam pomenula da se pojedine scene snimaju ovde u Nišu, takođe znam da je i na još nekim lokacijama na jugu, pa koje su to lokacije gde se sve snima film? Tako je, to je bilo meni posebno drago da sam ja dobila tu ulogu Ariel, Nišlika, i da se deo filma snima u Nišu i u Pirotu, na Staroj planini, ali posebno je bilo drago da tvrđava na koju ja, mislim, gde ja dolazim svake godine na filmske susrete, na Nišville Jazz Festival, da ću kao sada na istom tom mjestu snimati američki film, tako da je bilo jako, mislim, drugačije nekako iskustvo, ali mislim, tvrđava je nekako moje omiljeno mesto u Nišu, a pogotovo sad. Tako da. Evo, i pre emisije si rekla da ste baš sinoć snimali na tvrđavi i do jutros, jel? Da. Jel naporno snimate danju, snimate noću, šta je najzahtevnije tu? Pa meni je ovo na filmu prva, da kažem, jedna od nosećih uloga. Dosta je bilo teško i naporno, pogotovo to što smo snimali u tim nekim hodnicima tvrđave gde ja nikad ne bih ušla i izašla, baš smo
po tim mnogim hodnicima se šetali, išli, ja sam sve vreme nosila baklju u ruci i ona kao ima baš je veliki plamen da bi se što bolje osvetlio prostor. Tako da je bilo dosta naporno i zastrašujuće iskreno. Takođe snimali smo u spavačicama na ne znam kojoj temperaturi. Ja stalno nešto ležim na podu, tako da je bilo dosta, baš je bilo hladno, iskreno, ali to je sve deo posla, tako da. Ako se onda vratimo na neke tvoje početke, pomenula sam akademiju, usavršavanje si nastavila na prestižnoj akademiji u Moskvi, pale su tu uloge i u Srbiji i u Moskvi, evo sad i za američku produkciju. Gde je najteže, sa druge strane, gde ti je najlakše i postoji li ta jezička barijera, jer svuda si glumila na drugom jeziku, je li tako? Pa tako je. Mi smo sada na masteru u Rusiji radili dve predstave i ja sam u obe predstave dobila praktično glavne uloge i to mi je bilo jako teško jer sam paralelno radila dve uloge u Rusiji. Potpuno sam ulazila u njihov mentalitet. Period je bila epoha, tako da neki početak 20. veka, tako da sam se vraćala dosta unazad. I gledala kako su ljudi tada živjeli običaj, pogotovo u Rusiji. Mislim, dosta je to drugačije nego kod nas i kostimi su drugačiji sve. Tako da nije bio samo jezik barijera, nego i svi običaj neki ponašanja. Tako da dosta mi je bilo teško ući u taj mentalitet i onda sad kao potpuno neočekivano dobijem u američkom filmu, ali ovo mi je lakše palo, moram priznati, zato što sam već ceo život odrastala na američkim filmovima, serijama, ovo mi je bliže. Ja sam se uplašila, ja sam tražila lektora u početku, kao dajte mi, molim vas, nekog da radi sa mnom na jeziku. Oni su rekli, apsolutno nema potrebe. Tako da čak niko nije ni radio sa nama. Mislim, reditelj nas je ispravljao i produkcija i sve, ali niko nije kao bio tu zadužen. Vrlo, vrlo smo mi to sve nekako prirodno uspeli da savladamo. Uh-huh. Malo pre si pomenula filmske susrete. Da. Jesi ove godine ispratila festival, šta misliš? Jesam, ispratila sam, bilo mi je baš lepo, pogledala sam skoro sve filmove. Mislim, šetala sam se, bila sam u Beogradu pa u Nišu. Ispratila sam i ovaj film koji je bio, filmski festival koji je bio i pre toga, festival diplomskog filma. I to mi je posebno drago, tu su bili neki moji prijatelji sa akademije i baš mi je bilo drago da sam bila tu da ih podržim i dobili su nagrade i mislim da je to pravo osveženje i prava stvar koja dolazi pre filmskih susreta, taj festival diplomskog filma. Da, i kad smo još kod akademije, sa akademije si ponela tri priznanja, jedno je za dikciju i to si često isticala kao najdražu nagradu, koliko sam ja upućena, zbog čega je to najdraža nagrada? Pa više su kao drugi govorili da im je to najzanimljivije nego što je meni najdraža, mislim, da, bilo je dosta zanimljivo da kao neko ko je sa juga i sve predrasude koje kruže o nama, da sam dobila nagradu za dikciju. Ali mislim, ja sam se trudila, ja sam to želela nekako i ovde u srednjoj školi, dosta sam ja bila vredna na srpskom jeziku i književnosti i trudila se i uvijek su mi išli akcenti, mislim, to je zbog tog sluha, to je povezano sa jezicima, sa sviranjem, sa pevanjem, sa svim akcenti, dijalekti, tako da ja to baš volim, to mislim, to mi je posao, time se i bavim. Tako. Da, a kako je došlo do akademije, je li to bilo san iz detinjstva gluma ili je sve nekako spontano došlo? Pa nije bio baš san iz detinjstva, nekako bavila sam se više muzikom, plesom, crtanjem čak. A glumom ne, nekako mi je to bilo dosta daleko. Mislim da je generalno nama koji nismo baš iz Beograda, baviti se glumom neka kao glumiti u filmovima, serijama, neka stvar koja nam je dosta daleka i možda zbog toga ni ne pomišljamo na to. A zašto kao misliš daleka? Pa zato što se ovde ne snimaju filmovi, castingi u Nišu ne postoje, mi imamo Narodno pozorište i to je to. I onda nekako ja sam išla u pozorište i želela sam da budem kao glumica, ali nekako, kako da kažem, nikad mi nije palo na pamet da će se to jednog dana zaista desiti. Yeah. I nekako i dok sam se spremala za prijemni, sve to mi je nekako bilo dosta kao neka moja mašta koja vidjet ćemo. E onda kad sam upisala akademiju, tad je sve počelo da. Je bilo nekako teško
jel su prevladali neki strahovi, šta će biti, kako će biti? Pa iskreno nije bilo teško. Mislim, ja sam se dugo spremala za taj prijemni i bila olakšavajuća okolnost zato što sam se ja spremala dok sam bila treća godina, onda nisam imala neki pritisak koji je bio tu, kao sad ako ne upišem šta će biti i da li ću pauzirati godinu. Tako da nije bilo nekog pritiska velikog, niti treme, niti, i mislim da zbog toga nije bilo teško, zato što nekako sve išlo spontano i lako. Što mislim da ako ide spontano i lako, da ste onda na pravom putu. Ako je nešto teško i kao neće, onda možda treba da se... Uh-huh. A jel postoje neki glumci, strani glumci sa kojima bi eto volela da sutradan deliš kadar, ili su ti inspiracija, ili su ti negde uzor? Pa mnogi, mislim, i od naših i od stranih. Nekako ja od tih američkih glumica obožavam Jennifer Lawrence i uvek se njoj vraćam i uvek stalno gledam opet njene filmove. Ona mi je toliko zanimljiva. Ali sad nekako više imam kao da volim da pogledam generalno dobru priču. I sad više nekako se bavim time da li je scenarij dobar, da li je priča dobra, da li film kao celokupan mi je nešto ispričao i nešto preneo. Više se time bavim nego što gledam glumu. Time sam se nekako ranije. Sam samo glumu gledala, a sad više nekako neku priču i poentu. Tako da. I šta je od novih filma? U poslednje vreme si snimalo dosta ovde. Je li postoji neki film koji bi izdvojila da ti je posebno onako zaokupirao pažnju ovde kod nas? Ovde kod nas u Srbiji, ja ovako sad kad me pitate, ne mogu da se, morala bih da razmislim. Zato što da ne kažem nešto, onda kao ne se setim, ali mislim puno sam filmova pogledala i generalno mislim da smo baš poboljšali našu kinematografiju i serije i sve, i da je eto količina snimanja doprinela tome da i se i kvalitet poboljša, što mi je jako drago, mislim, jer se tim poslom bavim. I evo, pored ovog filma koji trenutno snimaš, na čemu još radiš, da je publika još može da te vidi? Pa da, jako je zanimljivo da sam ja u isto vreme dobila ulogu još i jednom američkom filmu koji će se isto snimati kod nas, samo o tome ne bih smela ništa da pričam jer su oni još uvek u tajnosti, drže sve. Ali to mi je bila baš nekako vest koja me onako dosta iznenadila, jer sam zaista se nekako okupirala, više sam se usredsredila na Rusiju i na Moskvu, ali nažalost ću se time morati da napravim neku malu pauzu. Tako da, eto, mislim, naravno, ja i u pozorištu radim, tako da sve uloge u pozorištu su mi isto zanimljive, pogotovo ako su klasici u pitanju. Tako da je nekako, eto, to neki... A koji žanr ti je nekako, gde se osjećaš kao da si na svom terenu? Da, koji žanr ti je najbliži? Pa i drama i komedija. Ja sam nekako mislila da sam više za dramu, a onda nekako više dobijam neke komične uloge, tako da bolje da ja ne pričam i da ja ne mislim, pošto očigledno ne znam. Ali da, ja više volim dramu, a mada komediju je teže igrati. Komedije je, znači to uvijek imam tremu kad treba da igram komediju. To je dosta teško. Mislim, zaista napraviti dobru komediju, i to su mi starije kolege rekle toliko puta, kao dobru komediju napraviti, to je jako teško. Da, to često i stari iskusni glumci govore da je najteže, da zapravo mnogo manje ima glumica u tim komičnim ulogama nego glumaca, više muških uloga tu. Pozorište ili film? Pa ja sam film, ali ja to ne mogu da odgovorim zato što sam ja u Beogradskom dramskom pozorištu sad kao ono već deo te kuće i mnogo volim to pozorište. Tako da Beogradsko dramsko mi je promenilo mišljenje, ali sam ja ono film osoba. Tako da, ali imam sreću stvarno da sam tamo u tom pozorištu. To je, mislim, sam svakog glumca. Kako je tamo iskustvo? Predivno. Zato smo završili, mislim, izašla je skoro predstava Zaljubljeni Šekspir po istoimenom filmu, po originalnoj licenciji, scenariju filma. To je koprodukcija sa Disneyem, tako da smo baš imali sreću, Luka i ja, da dobijemo glavne uloge u takvom projektu koji se toliko dugo radio. Mi smo predstavu spremali 3 meseca, ozbiljno se radilo, posvećeno, dobili smo kao partnere najbolje naše glumce.
Tako da mislim da je za njega i mene to bilo ogromno iskustvo i privilegija uopšte raditi na takvom komadu. Sad idemo u Banja Luku da igramo. Mislim, igramo ga svakog meseca i baš nekako uvijek je puno. Ljudi obožavaju tu predstavu i to je pravo uživanje kad igrate u tako nečemu. I da li će niška publika možda uskoro biti u prilici da vas vidi ovde na daskama Narodnog pozorišta, jer postoji neka mogućnost za gostujuću predstavu? Pa ja se nadam da će predstava koja će gostovati biti neka u kojoj ja igram, ali to još uvijek mislim. Ja sam ovde u putujućem pozorištu Šopalović, igram glavnu ulogu Sofiju, tako da mada ta predstava je dosta na nekom odlaganju uvek, zato što ima puno glumaca, velik ansambl predstava, da to uvek teško kombinovati. Tako da nadam se da ćemo to možda obnoviti, tako da sam tu, mislim, gostujem i u Narodnom pozorištu u Nišu. U redu. I za kraj, šta bi poručila svojim budućim kolegama, mladim studentima koji su još na akademiji? Joj, teško pitanje. Odgovorno pitanje. Odgovorno, da. Vrlo odgovorno pitanje. Pa mislim da su, da imaju sreće da se bave ovim poslom u vreme kada ima posla, i to je glavna stvar. Tako da mislim samo svako treba da sačeka neku svoju priliku i svoju šansu i da je iskoristi na najbolji mogući način. I naravno da bude vredan na akademiji. Eto, moram to da kažem. Da, je li potrebno? Pa jeste. Mislim, jeste. Mi smo nije tamo dovoljna jutro samo do mraka. Ljubav, da. Nije. Mora da se radi. Mora vredno i naporno da se radi i da se bude prisutan na fakultetu. I mislim, ja sam stvarno imala sreću da budem kod profesorke Marije Milenković, koja je predivna, koja je nama toliko toga dala, i ta naša diplomska predstava. Mi smo osvojili u Rusiji, u Moskvi, Grand Prix na festivalu VGIK, to je Filmska akademija. Mi smo osvojili Grand Prix tog festivala, što je bila ogromna stvar i nama kao mladim glumcima koji tek što su završili fakultet, tako jedno priznanje. Kako to utiče na vas? U pitanju je velika stvar, nije ništa što sa čim ste se ranije susretali. Pa da, mi smo nekako sa tom predstavom i dugo smo je radili i dosta smo je igrali. U Narodnom pozorištu u Beogradu smo je igrali. I mislim, tada je bila dosta drugačija situacija zbog COVID-a, tako da nismo baš mogli da u potpunosti osetimo sve čari našeg truda i rada. Nije nam se baš vratilo sve što smo zaslužili. Možda je samo u jednom trenutku prekinuto pozorište, da smo i mi prestali da igramo tu predstavu, ali nadam se da ćemo je vratiti, jer treba da se vrati. Ali je to bilo jedno veliko iskustvo sa profesorkom i mislim da smo i na četvrtoj godini, gde uglavnom svi krenu da rade i više nisu toliko posvećeni, mi dodatno usavršili svoj talenat i rad i baš nekako stekli zanat. Ništa, hvala ti na gostovanju. Sve najbolje, pa eto da se vidimo možda za godinu dana, da napravimo još jedan presek. Yes. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.